da imaš, eto, taj čarobni štapić da oživiš svog oca, šta bi mu rekla? Šta bi volala da mu kažeš? Pa ja njega često sanjam zapravo. Mm-hmm. I u tim snovima uvek se nekako on pojavi na jedan dan. On je tu na jedan dan i ja znam da kad prođe 24 sata on će kao da ode, da nestane. I nije bilo ništa specijalno što sam mu ja govorila u tim snovima. Jednostavno nisam odvajala od njega. Stalno sam ga grlila, stalno sam mu pričala možda ostaneš još malo, možda ostaneš još malo i tako dalje. Kako je odrastati bez oca? Pa, ne znam kako ne znam kako je to imati oca da bi znala da uporedim, ali sve u svemu teško je. Teško nam je bilo i kada smo bili klinci, pogotovo u Veljku. Nije imao tu nikada tu očinsku figuru u tim nekim muškim stvarima da može da se osloni na oca i tako dalje. Ali bilo je dosta teško i mami. Nikada nije imala leđa i onda zato su svi onako kamenjem na nju i to jer su znali da nema leđa. Uvijek je sve sama. Mm-hmm. I lako je ženu koja je samohrana majka, nebitno što je ona preuspešna i što je ona jaka i tako dalje. Lako je napasti ženu koja nema leđa.